Baš si lepo uživo, jevot. Ćao. Pa, lepše sam uživo. Jesi. Ajde, sedi iza mene, molim te. Sve mogu da snimam. Ne, snijem ja sam tu. Nemoj, on je kamerman, zato ga plaćam. Svi pišu kući. Svi pišu kući. Joj. Ne to, izvini. Se vidi? Može ovako. Vidi se, ajde. Iskreno nije loš. To je to ljudi. Hvala što ste gledali live. Vidimo se.